pošto sam ja potpisala sve ove iznose i obezbedila sektorsku budžetsku podršku u dogovoru sa delegacijom Evropske unije, tada je to bila 2015. godina i to je bila, dakle, prvi put situacija da je jedna zemlja kandidat uopšte dobila mogućnost da ovaj alternativni vid, pored predpristupne pomoći koju svakako imamo kao zemlja kandidat, dobijemo za vrlo konkretne, dakle, aktivnosti koje su se ticale i reforme, dakle, u državnoj administraciji i uopšte upravljanje javnim financijama, ali i naravno obrazovanje i sektor reforme obrazovanja. Tada je taj iznos ukupan, dakle iznos bio 80 miliona evra koji smo potpisali. To znači da se taj novac, dakle, uplaćivao direktno u trezor, dakle, Republike Srbije, i to je jedna potpuno bila novina i koja je pokazala da smo mi dobro radili u tom prethodnom periodu. Bio je centralizovani period IPA, onda smo u 2014. dobili decentralizovani način, dakle, da mi možemo da ugovaramo projekte i u skladu sa nekim relativno dobrim rezultatima otvorena nam je mogućnost da i sektorsku budžetsku podršku kao jedan dodatni, kažem, alternativni vid, a vrlo specifičan i vrlo zahtevan, jer je utemeljen upravo na sistemu tranši u odnosu na postizanje ciljeva u okviru indikatora i targetiranih, dakle, ciljeva koji su vrlo jasno definisani. U tom smislu, zahtevan je proces, imalo je teškoća u raznim oblastima koje smo sprovodili kroz sektorsku budžetsku podršku, ali evo, na ovom drugom međuministarskom sastanku za zapravo praćenja implementacije strategije razvoja obrazovanja Republike Srbije, možemo da konstatujemo da je u ovom segmentu, dakle, i da Ministarstvo prosvete uradilo do sada jedan dobar posao i očekujemo da ćemo i u buduće intenzivirati aktivnosti. Zašto ovo govorim? Zato što sistem tranši predviđena je, dakle, ukupan iznos od 27,4 miliona evra u tri tranše po 8 miliona, s obzirom da je inicijalni iznos bio 24 miliona, onda smo dobili dodatna sredstva. Tako da mislim da ocena da smo 2017. godinu i 2018. dosta dobro implementirali te postavljene ciljeve, zaista očekujem da će rezultirati time, s obzirom da smo sada u fazi pripreme dokumentacije, potrebne dokumentacije za, dakle, potraživanje i isplate druge tranše. Očekujem da ćemo zaista imati mogućnost da i ovih narednih, dakle, u narednoj fazi 8 miliona evra bude, dakle, dostupno našim, pre svega, to nije samo Ministarstvo prosvete, ja ovde govorim zaista o budžetu, pre svega, Republike Srbije, zato se zove sektorska budžetska podrška, i da ćemo nastaviti sa planovima za implementaciju strategije razvoja obrazovanja.